zdravstveni ljudi, šta radite ljudi. Evo me, ide malo prošetak ljudi moji. Eto šta da vam kažem, idem prvo doma nešto, pa onda idem prošetak malo, pa ću vidjeti šta, kako. Sutra, polako, ima vremena za sve ljudi moji, ne brinite. Pa se mi ljudi moji gledamo u narednim videima. Eto što da vam kažem drugo. Fino hvala vam na podrškama koje mi dajete. Eto što da vam kažem drugo. Lijep je dan ljudi moji. To sam te reći, lijep je dan. Pa hajde, rekao hajde. Da iskoristim malo to šetnju tu. I tako, pa ću vidjeti dalje šta, kako, kada, da, dobro sam, hvala Bogu, dobro sam, eto, nema se razloga žalit, pa si mi ljudi moji, vidimo, pozdrav, sve vas pozdravljam, Jokind kanal, Ziki, Ziki, tetu za početnike šivanja, bilinu na dionicu workshop, moja kuhinca, tetu Zlatu Orešković, tetu Juliju, eto, sve pozdravljam, Kobru Boza, pa se mi vidimo, pozdrav ljudi.